Saša Kapur vam je pevao dve pesme od jutra sa 7 sati, još jednu će nešto kasnije, treću, novu, a pridružio mu se i Kim. Ovo je ekipu glumaca. Slatka, da, oni se opet... Mišljaš o tom novom albumu i kada bi trebalo da ga predstaviš, ili? Kako je ostavio funkciju ministra, pa se posvetio... Nema, ne, ne. Kako je noćni rad? Odličan. Saša, hvala ti. Vrati se ovdje kod nas, zato što će sada da nam Kiki priča o tome da počinje u Loznici 1. jula i u Nišu 2. jula koncertnu sezonu. Da te ukreneš po regionima, a ne prvo. Da, držim se svega, onda imamo i vrnjaka. Samo puno što ste bili gost naša program. Hvala vam sada. Ostanite da pogledate sada jednog mladića. On se prijavio u korejsku verziju Ja imam talenat i postaje zvezda preko noći. On se zove Choi Sung Bong. A britanska popevačica Lily Allen udala se za vikend za Sema. 19:30, večeras naše dnevnici gledajte. Sve informacije o našoj televiziji i programu možete pronaći na našoj Facebook stranici facebook.com kroz RTV Pink ili na našem sajtu www.rtvpink.com. Prijetan, da, prijetan vam ovaj sunčani mnogo više dan nego što je bio juče. I takva će nam biti cela nedelja. Uživajte u ovom kraju proleća. Mi se vidimo ponovo i sutra u 5 do 7. Sve najbolje. Doviđenje.